Ćao svima i dobrodošli nazad na moj kanal. Za dan sam pripremila potrošne proizvode, nakupila se puna kesa, gledam je već danima i razmišljam kada ću skupiti vremena slobodnog i da sam samim tim i raspoložena da snimim taj video. Prošle nedelje sam izbacila vlog i ne znam zašto, ali jako je naišao na neke loše komentare i na mnogo dislajkova, što je mene jako poremetilo, što se inače ne dešava. Stvarno ne dozvoljavam da mi takve stvari poremete nešto. Razmišljala sam da li da prestanem uopšte da snimam, ali shvatila sam onda da prosto jednostavno neću to da uradim, znači neću da prestanem da snimam. Bila sam prekinuta, ali sad nastavljamo tamo gde smo stali. Jako je bilo loših komentara, jako je bilo puno dislajkova na videu. U odnosu na lajkove, bilo je dosta i dislajkova, obično bude dislajkova, ali lajkova bude 3-4 puta više. Tako da, jednostavno naišao je taj vlog na dosta hejta, ne znam iz kog razloga. Tako da sam ja stvarno razmišljala ne da ugasim kanal, ali prosto da prestanem da snimam, zato što jednostavno možda sam se i taj dan nešto loše osjećala, pa mi je još to dodatno onako baš bilo, ne znam kako da se izrazim, ali jako je loše uticalo na mene. Ali kada sam to spustila loptu, kad je prošlo nekoliko dana, shvatila sam da ja radim ovo iz hobija i volim to da radim i prosto ako se nekom ne sviđa, može slobodno izaći iz videa i da ne gleda. Nastavit ću naravno da snimam. Još jednu stvar sam htjela da kažem, ovo je moj hobi i ja ovo prosto radim iz hobija, zato ne ulažem više u to. Znači, snimam telefonom koji je iPhone broj 8. Editujem sve na telefonu, dakle imam dva programa na telefonu sa kojim editujem. Sve što radim, radim na telefonu. Mislim da je to jako veliki trud jer treba nešto, to jest sve to izeditovati na telefonu da tako izgleda. Radim to samo isključivo iz hobija. Dakle, ako se to nekada u budućnosti bude promenilo, naravno ja ću da uložim novac u to, ali mislim da sada nema potrebe ulagati više u ovo nego što inače ulažem. Dakle, nije da ne ulažem ništa, jer da biste snimili neki video, oni koji snimaju znaju da trebate da kupite svaki put te nove proizvode i da vam prosto nekad i stoje da ih i ne koristite. Ali radi recenzija, radi reviewova, kupujete i ulažete i trudite se i prosto kada naiđete na nečije nerazumevanje, onda vam to jako teško padne. Samo sam to htjela da kažem, nastavit ću i dalje sa snimanjem, ali što se tiče ulaganja, to ćemo ostaviti za neko drugo vreme. Elem, prećemo na potrošne proizvode zato što ih ima jako puno, a ja sam u vremenu, u cajtnotu sa vremenom, sada je 5:05, ja u 15:06 moram da izađem iz kuće, a imam još jedan video da snimim posle ovoga. Tako da ću da vam pokažem proizvode koje sam ja potrošila. Puna je kesa, nadam se da se neki proizvodi ponavljaju, da neću baš odužiti. Tako da prelazimo na proizvode. Kesa je poprilično puna, vadiću random i neću se mnogo zadržavati na proizvodima da bi o svakom uspela da kažem po nešto. Prva stvar je Rexona Active Shield Fresh Antibacterial Protection, dakle ovo je dezodorans Rexona. Miriše jako lepo i osvežavajuće, dugo štiti, ali ako ga stavite malo više, uspeva da guši, tako da ne treba preterivati. Što se njega tiče, jako sam volila da ga koristim. Čak i kada se oznojite, on se osjeća, to jest miriše, tako da stvarno nisam imala problem sa nekim neprijatnim mirisima. Odličan je. Ovdje imam tufere, znate i sami da 100 puta, to jest 100 puta do sada sam govorila o ovim Clinique tuferima, non stop koristim njih, verovatno ima još koja kesa unutra. Sljedeća stvar su ovi Balea brijači. Sa njima stvarno nisam zadovoljna. Mislim da sam ih dva puta do sada kupila i ne znam zašto. Uopšte nisam zadovoljna njima. Sada sam kupila neke one Venus koji su prelepi i izgledaju lepo i neću pričati sada o njima, pokazat ću vam u nekom od videa. Sljedeća stvar je Palmolive Naturals Latte Mandrola Almond i Milk. Dakle, to je kupka sa bademovim mlekom. Jako je lepa, ovdje imate 750 ml.
funkcionisala je savršeno. Ja mislim da sam koristila ovu kupku dosta puta i mnogo mi se svidjela. Sad sam kupila neku baš veliku DAV, ali opet ću se vratiti na ovu. E sad, sljedeća stvar jeste Wrinkle Reducer Lip Zone Patches. Dakle, ovo su patchesi za predeo oko usana. Jako su dobri, efekat nije realan. Košta ovo pakovanje oko 10 nešto dinara i imate za 3 puta, znači imate 6 komada unutra. Meni se jako sviđa efekat, jedino što mi se ne sviđa je što treba sadrži pola sata. A to je meni čitava večnost, bukvalno pola sata. E, šta sam htjela, ovdje ima milion nekih pakovanja sa trepavicama. To su trepavice s AliExpressa, sve su svilene i ja obožavam da ih koristim. I ono što je dobra stvar kod ovih trepavica, ih poručujem na AliExpressu i tamo koštaju 2,5-3,5 dolara. Jedno pakovanje u kojem imate 5 komada. I ono što mi se recimo ne sviđa je to da devojke poručuju ovakve trepavice sa Instagrama i na Instagramu koštaju fazon od 1200 do ne znam ja koliko, i to mislim da je stvarno bacanje para, i onda kao, jao, pa sa AliExpressa, znaš, ne verujem, ja bih prije kupila ovo. To je sve isto, tako da ono, ne morate da nešto mnogo brinete, trepavice su fantastične i ako imate internet karticu ili ako neko ima koga vi poznajete, bolje poručite nego da bacate bez veze toliki novac. Sljedeća stvar, opet tuferi, dakle, bukvalno jedemo ove tufere. Opet trepavice. Sljedeća stvar je ova clay sheet maska od Victoria's Secret. Dakle, ova maska je jako, jako specifična. Klasična je sheet maska iz dva dela, ali ima na sebi neki beli film, nešto što vam kasnije ostaje na koži i morate da isperete. Kada je zalepite, jako se stegne i prosto jedva je skinete. Meni se jako, jako svidjela i prosto mislim da mi je skinula sve mrtve ćelije sa kože, toliko mi je koža poslije nje bila čista i lepa, stvarno mi se sviđa. I ostavila sam da vam pokažem ovo, to je taj zaštitni deo na kome je ona bila. Cijela je bila u tom zaštitnom delu i onda skidate i s jedne i s druge strane i unutra imate tu sheet masku iz dva dela, mnogo mi se svidjela. Sljedeća stvar su vlažne maramice, najviše volim maramice koje imaju ovo. Iz prostog razloga što mi stalno otpadno na najlon, sad posljednji put sam opet kupila bez ovoga i rekla sam sebi, Maja, da li si normalna? Opet si kupila to i opet ćete se odlepiti. E, sljedeća stvar je micelarna voda i ovo je micelarna voda od NC Kozmetike. Jako mi je lepo skidala šminku, ali ja sam nju bukvalno popila ili pojela, kako da se izrazim. Dakle, evo vidite koliko je ostalo u flašici, dakle baš sam je mnogo brzo potrošila. U pitanju je micelarna voda sa biljnim ekstraktom kore vrbe, čaparala i hidralatom ruže. I ovo je za negu masne, mešovite i problematične kože bez parabena. Jako mi se svidio ovaj proizvod, ali ne znam zašto sam ga toliko brzo potrošila. Koliko ima ovdje mililitara? Ne piše nigdje. Ne piše nigdje koliko ima, ali mislim da ima možda oko 200-250 mililitara. Mnogo sam je brzo potrošila. Sljedeća stvar su trepavice. Samo da vidim koliko ima pakovanja tih trepavica, pošto sam ih potrošila mali milion. One izgledaju ovako, Natural Soft 3D. Potrošila sam 2, 4, 5, 6 pakovanja. Ove sam trepavice kupila kod Kineza i one su koštale, ja mislim, jedne oko 200 dinara. Prelepe su, svilena je dlaka u dva reda, daju onaj 3D efekat. Fantastične su, zovu se Natural Soft 3D, ovako izgleda kutija, oko 200 dinara, odlične su. Sljedeća stvar je Cream Puff i ovo je u nijansi 41, medium beige. Ne znam koji mi je ovo po redu puder da sam ga potrošila. Imam dva koja koristim i još jedan novi koji sam prije neki dan kupila u Jasminu, tako da stvarno bez njega ne mogu da živim i mislim da je to otkrovenje za mene što se tiče pudera, zaista je divan.
Sljedeća stvar koju sam ja potrošila jeste Anti-Age Eraser Concealer. Ovo je nijansa nude. Dosta mi je bila tamna nijansa, ali ja sam ga koristila samostalno. Dakle, mazala sam sunđerčićem i onda sam beauty blenderom tapkala i to mi je bila onako dnevna varijanta za izlazak napolje, bez ičega ono, ostalo savršeno. Još jedan par trepavica, znači ovo su sedme. Ove trepavice također poručujem na AliExpressu. Jako su lepe, jako su meke, također svila na dlaka i također u dva reda, znači ima 3D efekat, ali je dosta kraća, znači za neku prirodniju varijantu, one su odlične. Sljedeća stvar je Bikini Zone, to su, bože, trake za depilaciju Bikini Zone. Nisu loše, svidjela su mi se, ponekad kad ih hića, to se koristi. E sad, imam ovdje jednu Balea Beauty Effect masku, o njoj sam već 100 puta pričala da se ne ponavljam. Imam ovdje Red Cherry iz trepavice, 103 i 116. Još njih. Sljedeća stvar je Proculin, to su kapi za oči. O njima sam također pričala 100 puta, koristim ih non stop, imam ih u koferu, u torbi, bukvalno konstantno. Još jedna Balea Beauty Effect maska, s tim što je ovo bila, čini mi se, stara, a ovo nova, ili ovo nova, a ovo stara, ne mogu da se sjetim, ali ta maska je za mene najbolja. Sljedeća stvar je Evelyn Cosmetics micelarna voda. Ova micelarna voda je ok, ali ništa specijalno, da ništa se specijalno nisam oduševila. Skida šminku, ali nothing special. Ovu pastu za zube sam namjerno ostavila ovdje zato što obožavam da je koristim i 100 puta mislim da sam već pričala o njoj, koliko je jeftina, koliko dobro radi posao, tako da sve preporuke za ovu pastu za zube. Ruska voda, znači ne znam da li u svakom videu pričam o njoj. Ovo je od Cinefarma, mada sam ja koristila i one koje se prave u apoteci, tako da meni je to mnogo, mnogo dobar proizvod. Još dva pakovanja. Još dva pakovanja ovih Red Cherry, 116 i 103, uglavnom iste brojeve kupujem. I ovdje imam jedan Aurin lepak koji sam potrošila. Njega koristim od kako sam počela da se bavim šminkanjem. To mi je najomiljeniji lepak za trepavice i mislim da mi se nijedan više drugi ne sviđa se njega. Ovdje imam Sailor Soap Fresh. Ovo je sapun za masnu i mešovitu kožu. Za masnu i mešovitu kožu, bubuljice i akne na telu. Ovaj proizvod sam dobila od Enice Kozmetike, savršen je. Zato sam namjerno ostavila kesetu u potrošenim proizvodima. Stoji mi u kupatilu i sa njim perem samo onaj deo gdje imam bubuljice. Znači imam ovdje na ovom gornjem delu leđa i prelazim sa njim onako više puta, napravim penu i zaista bukvalno su mi bubuljice ono, nestale u akciji. Ovdje više nema ničega, a da ima još jedna stvarčica, a to je ova maska Balejna mala. Ovo je kao noćna maska, ništa specijalno, nikakve ja tu neke promjene nisam primetila. Moguće da mora više puta da se koristi, pa prosto da primetite šta i kako. Tako da, to je to. Dakle, to su bili ti proizvodi, nadam se da ste uživali u videu. Ako ste koristili nešto od ovoga, obavezno mi ostavite dole komentar. Ljubim vas puno, pretplatite se na moj kanal ako već niste i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!